Dobar dan, dobrodošli u još jedno, kako se to kaže, nepopularno izdanje. Ja kažem još jedno druženje, bolje da kažem još jedno druženje. Pričat ćemo naravno o ozbiljnim temama, ovako, uz kaficu, kako to i priliči kad je domaćinska kuća u pitanju. Mi držimo da je ovo naša ovde domaćinska kuća, da ste vi tu također naši domaćini, gde god da ste. Nekako se lepo družimo, a pogotovo kad dođe gospodin Darko Glavaš, koji je također ovde domaćin i ako hoćete čovjek koji je tu pre svega da bude od pomoći. Mi smo u tom smislu, ova naša emisija, ova naša televizija, jedna i druga i treća, moram se pohvaliti, i BN televizija direktno preuzima i novi televiziji Hercegovine Novog Sela, i volimo i pozdravljamo da je god da ste još jednom, ovo se gleda globalno, posebno naravno gledalce naše televizije i eto, svima je pozdrav iz Beograda. Kažem, mi smo tu, izgleda pravi, ali pravcati servis onako kako treba da budemo servis građana i dotičemo se mnogih tema, ali baš mnogih tema. Evo danas, o 11 sati doktor dolazi Nikola Milinić, doktor gastroenterolog, koji će nam pričati po prvi put, gost je ovde vrhunski stručnjak, dugogodišnji direktor kliničkog bolničkog centra Bežanijska kosa, koji je za sebe ostavio zaista ogroman, ogroman uspeh i ono vidljivo i nevidljivo, dakle sve ono što je utkao u tu svoju profesionalnu priču, ali i ljudsku priču, to je poseban segment. Kad je Darko Glavaš u pitanju, sve to isto važi, samo što je on doktor da vam pomogne na jedan drugi način. A također... Evo da kažemo i treća stolica koja je sada ostala prazna, ona je tu za naše sugrađane, jer već su navikli, nebitno je gde se nalaze, problemi su nam zajednički. Jeste. Kada je čistoća, kad je... Imali smo prošli put damu koja je zvala iz Niša, pomogli smo, rešen je problem. Imali smo iz više gradova u okruženju. Na kraju krajeva, mnogo puta su nazvali i stanovnici Pančeva, koji su nam čak bliži neko neke gradske opštine, gde smo isto pomagali niz puta. Na inicijativu naših sugrađana iz unutrašnjosti su napravljeni i ovi sistemi za pametno parkiranje u gradu Beogradu, između ostalog. Znači, idemo korak po korak i moramo da oslušnemo i kako naše sugrađane, tako i goste u gradu, jer jednostavno bez njih ovo nije moguće. Izvolite, sad ste vi tu. Mi smo dali naše uvodno obrazlaganje. Ušli smo u problematiku. Ajte vi sad, dobar dan. Izvolite. Halo. Da, izvolite, vi ste tu. Glavaš je treći. Treba bi Glavaš da se vrati. Izvolite. Evo ovako, ja se javljam iz Čarkova. Dobro. Radi se o Kestenu, ja sam Beokomu podneo zahtev. Oni su me uputili na Čukaricu opštinu. Ništa ni do danas nije urađeno. E, sad ćemo da vidimo. Dajte samo još jedno vaše ime i prezime, molim vas. Tomanić Jovan. Tomanić Jovan. Da. Dobro, Jovane. I sad ćemo da vidimo kad ćemo i kako da rešavamo problem. Evo, gospodine, kažite, ko će da priče? Izvolite, samo kažite u čemu je problem konkretno. Radi se o Kestenu. A šta je sa njim? Kesten koji je, izašla je komisija sekretarijata. Kesten ima truo. Truo? Jeste. I treba da se makne. Ali se nalazi na vašoj površini ili na površini koji pripada opštini? Komšiji pripada, koji je metar od ulice, metar od moje ograde. Pa se plašite šta, da vam se taj kesten ne sruči na glavu u vašem dvorištu? Da, kad ulazim u dvorište. Tako je, to je opet... Na ulazu je. Tako je. Prelazi, evo, ima zapisnik od komisije, sekretarijata... A šta kaže komšija, to nam recite, Jovane? Da vam kažem, to je stambena zgrada. A, stambena? Da. I šta kažu komšije? No, oni ne žele uopšte da razgovaraju. Što? Pa ne znam, neko hoće da seče, neko neće, odgovaram, ukrasno je, ne znam. Neko koji, ali rađe taj keste? Da, i cveta, sada cveta kad cveta, on meni do terase dolazi. Znači da je živ? Molim? Pa znači da je živ? Pa ne znam ja. Pa kad rađa, kad cveta, neće ga te ga življi? Ja da vam kažem, komisija je konstatovala da je natruo. Vi mi... Preko 30 godina je star. A rađa, vi što ti jeste? Dobro, ovako, sad će gospodin Glavaš da se dogovorimo. Može slobodno da se isključi i da nas prati dalje šta je problem realan. Realan problem je kada komisija donese rešenje o seči. Komisija donosi na onoga koji je vlasnik placa. Ukoliko je gradski plac ili opštinski plac, tada nemamo nikakav problem. Ukoliko nije plac koji je u nadležnosti grada, kao što se ovde dešava, znači gde je to privatna zgrada, tu opština mora da se opet obrati nama kao drugostepenom organu,
sa molbom za pomoć, ali i opet se javlja taj moment da li će građani dozvoliti da im se uđe u dvorište ili ne. Jeste interesantan problem i jeste nešto gde definitivno trebamo da pomognemo i gospodinu Tomaniću i svima ostalima koji su ugroženi sa te strane. A možemo da zamolimo iz Zelenila da ode neki od stručnjaka, da pogleda čisto... U komisiji se nalazi stručnjak Zelenila. Da vidi da li je zaista živ ili nije živo, ili je pri kraju. Ne, gospodin Tomanić je sve uradio kako treba. Ta komisija je izašla. Komisiju čini predstavnik opštine, predstavnik gradskog sekretarijata, predstavnik Zelenila i predstavnik inspekcije. Znači, te četiri osobe donose ocenu. Ocena ide od 1 do 5, gde je, znači, to stanje stablo u kom se nalazi. Ukoliko je komisija ustanovila da je stablo sklono padu, tada, znači, ispunjava uslove da bude uklonjeno, ali u skladu sa zakonom i od strane onoga koje je vlasnik placa. Ukoliko su došli do ovog problema, morat ću ja da pozovem opštinu samo da tačno utvrdimo šta se desilo, da li je odbila stranka da ih pusti u plac, da li se desilo nešto drugo ili treće. Može da bude opasno, sa šalom na stranu, ako je to zaista trulo, je veliko drvo. I zašto je to važno reći? Znači, proleće je, vreme je kiša, vreme je vetrova. I činjenica je da najviše drvo izvala imamo sa privatnih placeva, znači gde neko posadi stablo i sve je lepo, isto kao i sa nekim ljubimcem, dok se neguje. Kada prestane ta nega, nažalost, znači tada dolazi i do... A to bi mogla da bude jedna divna, lepa akcija, da se ukloni staro drvo, da se zamene nekim mladim, da to bude jedna radost u tu vašem, i vašem dvorištu, i u dvorištu ovih komšija koji su pored vas. Da to bude jedna lepo, prepodne, radna, jedna mini radna akcija. Pritom, zasaditi neko stablo koje, s jedne strane, može da bude dugovečno, a da bude i dovoljno dekorativno. I da daje hlad. I da daje hlad, jer sam orah kao orah, to jeste kod nas Srba stablo koje izuzetno volimo, cenimo i poštujemo, ali korenov sistem je dosta opasan kod kestena, jer koliki je on... Isto tako, jel? Da, kolika je krošnja, toliko se on raširio i ispod zemlje. Ispod, jel? Gde je problem, znači ugroze se instalacije, ugroze se podrumi i problem jeste kada građani sami sade na površinama koje nisu za to. Nisu stručni. Uvijek pozovite, jeste, Zelenilo je bilo ovdje u emisiji i kao što je tada rečeno, pozovite Zelenilo, uvijek ćemo dati savjet ko je stablo na kom zemljištu i na kraju kako izgleda ceo prostor gde bi se stablo uklopilo, jer zavisi koliko sunca dolazi i svega. Znači, ipak trebaju stručne osobe da procene šta gde treba saditi. Dobro, ovo što sad ja imam u rukama, ja bih najviše volio da se posutimo. To je jedna novotarija. Kad smo pričali malo o tim tehnološkim pomacima i napretku i tako dalje... To smo i najavili našim gledalcima. Najavili smo, tako je. Evo, sad ćemo možda da ovako stavimo ovdje na vladu našega sata, da se nasloni ovaj naš flyer, tako može se kaže. A spremili smo jedno malo veliko iznenađenje, kako za vas, gospodine Glavaš, tako i za naše gledalce. Moram da pohvalim gospođicu mladu, talentovanu Ivanu Pavlović, koja je... A čuo sam neku dramu da je izuzetno sposobna da napravi lepe reklame. E, jeste, i ona je svako latila se, mlađima sve dosta posla, i uspela je da uđe kao jedan od prvih korisnika, je tako, i da snimi nekim metodama to što je radila, da bismo mi to sad sve videli. Ja ću pitati našu režiju ovog puta zaista da vidimo da li je stigla taj prilog, to je broj 1, Android aplikacija Beocom servis, imamo li to? Imamo. Ja vas molim da to pustimo sada. Ima uz komentar gospodina Glavaša ovde prisutnog, a onda ćemo vjerojatno tokom emisije još jedan puta. Evo gledamo. Da, na Google Play Store-u aplikacija je besplatna. To je ono što je važno za sve naše sugrađane i to je ono što je i želja gradske uprave da pomognemo našim sugrađanima da brže i efikasnije ostvare svoje pravo. Telefonski put je jedan od načina komunikacije koji je opšte prihvaćen, ali činjenica je da dolaze nove generacije koje su sklone ovim novim tehnologijama. I baš zbog toga smo i napravili ovu aplikaciju koja je potpuno besplatna za sve naše sugrađane, gde na jedan lep način oni pre svega dobijaju gradske vesti koje su dnevno ažurne. Ono što je mnogo važnije, to su servisne informacije koje su u sledećoj stavci, gde imate informaciju o svim radovima na svim opštinama grada Beograda, o svim isključenjima, o svim problemima i na kraju i ove lepe stvari. Imamo i neke anketice da bi se sugrađani upoznali i ono što je najvažnije... Evo, idemo po meni, ovo je prijava. To je prijavi problem. Znači, gde samo na nekoliko klikova posle registracije vi možete da prijavite sve probleme koji vas
kažemo, opterećuju, koji smetaju životu u vašem gradu i da postanete registrovani korisnik Beokoma. Naravno, uvek su tu i važni telefoni jer mi se ne stidimo da ponudimo i tuđe telefone ukoliko neko ne želi. Sve u okviru ove aplikacije, apsolutno. Evo, vidit ćemo još jednom. Sve na jednom mestu, sve je podređeno našim sugrađanima i sve je besplatno. Sam građanin bira način na koji će komunicirati sa nama. Da li želi da komunicira putem SMS-a, putem maila ili na kraju želi opet da pozovemo našeg sugrađanina sa informacijama o tome kako je rešen problem koji je on prijavio. Ovo što držim u ruci, vi imali ste prilike da vidite u formi ovog videozapisa. I definitivno ste među prvih 1000 korisnika, jer znači ovo se do sada vrtelo na 300 test telefona. Jeste. Dva meseca smo radili da bi bili sigurni da nemamo nijedan problem. Sad je preseljeno sa test telefona na Google Play Store, potpuno je besplatno za Android. I ono što je važno, pošto nije Android jedina platforma na kojoj rade naši sugrađani, upravo se razvija i za iOS. Tako da će i u narednih mjesec dana biti dostupno i na Androidima. Tako da smo pokrili jednu veliku grupu građana, ako računamo i Twitter, i Facebook, i mail, znači veliku grupu građana koja i na ovaj pametan način ima mogućnost da prijavi nešto što smeta njihovim, da kažemo, komšijama, njima samima, ili na neki način da utiču na kreiranje politike grada. Videli smo i onaj deo Beograđani. Da, to je još jedna aplikacija koja je u završnoj fazi, gde će građani čak moći da učestvuju u donošenju odluka grada. Opa! Kao što smo ovo sada pominjali stabla. Znači, na primjer, sređujemo Kosančiće venac. Građani će glasati koje stabla žele, na primjer, da se tu posadi. Pomoć ovakve jedne aplikacije. Pomoć ovakve aplikacije. Naravno, to je, znači, evo, kao što Beokom kaže, registruj se, prijavi problem, budi informisan. Beograđanin kaže, uključi se, učini tvoj grad lepši i osvoji nagradu. Šta je važno? Svako ko koristi ove dve aplikacije, on će korišćenjem aplikacije skupljati bodove. Te bodove će moći da zameni za karte za javni prevoz, za karte za bioskop, za karte za zoološki vrt ili za neke daleko veće nagrade kada se bude, a ništa nikada neće morati. Oni koji to koriste treba da uključe ovaj opciju GPS. Znači moramo da znamo to. Zašto? Zato što da bi se to lociralo ono što budete prijavljivali. Evo ovako. Hajmo još jednom da pogledamo ovo isto. Da pogledamo nije zgoreg, da pogledamo odmah još jednom da smo u toj priči. Kasnić, ko zna gde će nas odvesti put? Neće moći da koriste opciju slikanje ukoliko ne uključe GPS. Zašto je to važno? Zato što želimo da znamo tačno mesto gde se problem desio. Vidite kako je. Znamo da može da se reaguje, jer ne mora da da sve detalje našu grešku. Udarne rupe su na meti, mi slikamo rupu. Deponije. Tako je. Izlivanje fekalija. Sve to. Neispravni kontejneri. Znači, ne možemo da stignemo svuda svi u isto vreme. Građani je taj koji će da bude dodatni korektivni faktor, kao i uvek, samom gradu, samom gradskoj upravi, to je samom radu komunalnog sistema. I on će da odlučuje na neki način i da daje prioritete u odnosu na to gde se problem nalazi. Ono što je važno, moment kada kreiramo prijavu, inspekcijskoj službi ili nadležnom komunalnom preduzeću odmah stiže GPS lokacija gde se to desilo, tako da ne može više ni inspektor da kaže bio sam tamo, nisam mogao da nađem. Aha, izvinjam nego tačno koordinate. Imate sliku, imate koordinatu. Koordinata može da pogreši 30 cm. Ne može više. Ne može više. Tako. E sad imam jedno praktično pitanje. Gledaju nas sad ljudi iz Paraćina, recimo, iz Doboja, iz Nikšića, nije važno. E sad, da li i kako njima pomoći da i oni dobiju ovako jednu mogućnost? Da li ste u takvoj vrsti saradnje i da li ste sebični pa ćete reći ne damo vam to? Grad Beograd, ako pitaju. Grad Beograd nikada nije bio sebičan. I činjenica je da je ovo sada proizvod koji grad Beograd pre svega pravi za svoju teritoriju, ali naravno, tu smo uvijek da pomognemo i našim ministarstvima i lokalnim samoupravama koje se jave, da ih provedemo kroz sve ovo. Naravno, građani će opet biti ti koji će ovo da traže. Evo ga, ovo je najvažnije. Jer činjenica je da su već dolazile kolege iz Slovenije. Jesu. Jesu. Svaka čast. Koje su oduševljene sa ovim proizvodom. Dolazile su kolege iz Hrvatske, koji su također oduševljeni ovim proizvodom. Ja bih istakao da je i softver na kom radi sama služba za komunikaciju i koordinaciju odnosa sa građanima, koji je prošle godine u celosti zamenjen, proizvod domaće pameti. I da je taj softver dobio nagradu u Estoniji kao najnapredniji softver za komunikaciju sa građanima, a da je baziran na otvorenoj platformi. Znači, nema licenci, nema stalno nekog plaćanja. Radimo maksimalno da uštedimo. Isto kao i ovo. Tu smo
da uštedimo. Znači, građani neće morati da potroši ni dinar da bi prijavio određeni problem. Vidite kako to ide nekako. Sve nekako ide logično, ajde tako da kažemo. Od prijave jedne rupe, druge rupe, jedne anomalije, druge anomalije, neke greške ili neke bahatosti, bilo šta, do osmišljavanja jednog ovakvog projekta koji u mnogome koristeći modernu tehnologiju rešava problem. Išli smo toliko daleko i računamo da nemaju svi naši korisnici uplaćen internet. Tako da ima opcija da oni snime svoju prijavu na licu mesta i da je pošalju kada se zakače na neki besplatan Wi-Fi. Ukoliko već imaju internet na svom mobilnom paketu. A manje više sad svi imaju. Nemaju svi. Nemaju svi i moramo uvek da razmišljamo i onim ljudima koji nemaju. Koji nemaju, dobro. Ajde, ako vi koji imate, vama je onda lakše u životu, a ovi koji nemaju, također mogu da prijave sve to, ali malo drugačije. Neko se javlja, mada mi ne sveti Sjerica, ali tu svetli naš Nuši, pa mi je javio. Izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zovem iz Beograda, tačnije iz Žarkova. Htio sam samo da pitam vašeg gosta, od januara prevoz u gradu je jako lošiji nego što je do sada bio. Konkretno, mi koji se vozimo odavde Banovo Brdo, Žarkovo ka gradu. I pa sam ga pitam kome je palo na pamet da ukine duple autobuse i 37, 52, 51. Baš volela bih da neko od njih dođe ovde u Trgovačku i da pokuša da uđe ujutru u autobus. Aha, bravo, bravo, bravo. Znači, 37-ica dupla, nije moglo da se uđe u nju, nikada je dupla. Zamislite kako to izgleda sada sa duplo manjom autobusom. Ne znaš ja šta da vam kažem, ali možda će gospodin Glavaš nešto moći. Pa evo, da pitamo. Mislim da to većinu ljudi zanima iz ovog kraja, jer je stvarno nesložna gužba. Jasno, jasno, jasno. Hvala vam što ste se javili. Hvala. Ja ću morati sad da podsetim na jednu akciju koja je rađena prošle godine od strane Sekretarijata za saobraćaj i Direkcije za javni prevoz. To je bilo brojanje saobraćaja, gde smo apelovali na sugrađane da koriste svoje Bus Plus kartice kako bi se videlo koliko je ljudi na kojoj liniji u kom periodu. Ukoliko se desilo da je pun autobus, a očitaju karte samo dva naša sugrađanina, nažalost, zbog toga je išao taj apel stalni da se ne bi desile greške, jer podaci kad se obrađuju, oni samo pokazuju ono što je bio stvarni podatak, a to je koliko se naših sugrađana očitalo. To je koliko je sugrađana platilo javni prevoz. I zbog toga i jesu išli apeli. Sećate se i ovdje smo apelovali od strane GSP-a i od strane Direkcije za javni prevoz. I na kraju gospodin Rafailović, kad je bio ovdje, išli smo na stalni apel. Znači, nemojte da vam bude teško da očitate, znači kao što ja nosim ovu karticu pa se očitam u koju god zgradu uđem, tako nosim i Bus Plus uvek u novčaniku i ukucavam se. Jednostavno, to je red. Na taj način se znalo koliko putnika koristi liniju. Gospođa kaže, ukinut je dupli autobus. Jeste, ali dupli autobus se vozio nekada po mjesec dana da ima samo 100 očitanih karata. Jer zbog toga je važna ta svest koju naši sugrađani pokazuju. Kakav odgovor. Znači sad ovako, ajmo da to nekako... Radit će se ponovo brojanje saobraćaja. Radit će se ponovo optimizacija linija, ali ovo je bila akcija koja je trajala skoro 8 meseci. I 8 meseci se kroz sve medije... Znači oni koji su se srpski rečeno švercovali su napravili veliki problem onima koji nisu. I sebi i njima. I sada ste vi svi u problemu zarad toga što su podaci koji su očitani, takvi kakvi jesu, oni nisu ništa ni gore, ni bolje nego što su stvarni. Bravo. E sad, obećanje ovdje, čuli smo još jedno, bit će ponovo to sprovedeno u delo čitanje, odnosno brojanje i sve to, pa vas apelujemo na sve vas, bar tad kad se broji, učitavajte te karte da ne bi došlo sada da vam uvedu minibus. Jer činjenice, znači evo, naša gledateljka je sada prijavila, ja ću da idem s ovim apelom prema Direkciji za javni prevoz. Jeste čuli ovo sada? Naravno. Pa dobro, ljudi su u problemu, aj sad danas, mislim ja to gledam tako, ali to je istina. To je činjenica. To je činjenica. To je činjenica, ali je i činjenica da je išao stalni apel. Činjenica je da svake godine brojimo saobraćaj i hteli smo da uvedemo određenu automatizaciju. Znači, toliko bilo tih što se ne registruje? Dešavalo se da na određenim linijama u toku celog dana imamo 2 ili 3 očitavanja. A sve ostalo jok? Sve ostalo jok. A 16-ica, za koju znamo da je uvek prepuna. Puna ko šipak. Šta ima 5 očitavanja, šta? Jeste, po krugu. Ups, izvinite. Meni to je malo smešno, malo tužno. Evo, ali, znači, uvode se stalno nove linije. Rade se korekcije. I činjenica je da ćemo i ovo odmah da prijavimo, ali i činjenica je da su naši sugrađani ti koji, kada god sprovodimo određenu akciju, treba da se uključe.
jer naši građani treba ovaj grad da doživljaju kao svoj i trebaju gradsku upravu celu da doživljavaju kao svoj servis. I praktično se i ponašamo tako prema njima. Tu smo uvek da ih saslušamo. Tu smo uvek da uradimo ono što oni predlože. Ali i oni tu treba da nam budu partneri. E sad, kako se inače radi u Beogradu, sad ćete vidjeti. Prvo molim broj 2 i posle u nastavku molim i broj 3. Zalepite jedno za drugo, ajde, da vidite zašto to kažem. Evo, vidjet će sad i gospodin Glavaš. Prvo, 2, pa 3. Evo, vidite kako to izgledalo. Tu nedavno, je tako? Nedavno jeste gde je bilo gradilište, ovo je ulica Cara Lazara, ulaz iz Cara Lazara u ulicu Vuka Karadžića. Zajedno smo bili tamo zabeležili ove kadrove, to je bilo preko nekog. Ovo su kadrovi pre nepuna 2 meseca. Tako je, tad se počinjelo sa nečim što se zvalo pretvaranje ove zone u pešačku zonu. Jeste, baš prvo rušenje ivičnjaka, prvo oblikovanje same te ulice Cara Lazara koja... Evo, znači, ulica Vuka Karadžića, ovo je prošla godina konkretno. Prošla, nego šta. Dakle, to je zabeleženo tada kada su u planu bio početak radovi, počeli su radovi. Evo, Beograd put. I jedna ekipa od 10 kockara, evo, znači, da i naši sugrađani znaju, 10 ljudi iz Beograd puta je postavilo sve kocke u Knez Mihajlovoj, u ulici Vuka Karadžića, u ulici Cara Lazara i sada se spremaju za Zmajovinu ulicu. To je 10 stručnjaka koji ima Beograd put. Jedna od definitivno najboljih ekipa i ekipa koja je napravila ovo proširenje pešačke zone. Naravno, to je sad samo uvod u dalje proširenje pešačke zone. Evo ovde su nam i radnici zelenila koji izrađuju žardinjere. Svi su tu jako. Jer u celoj zoni smo dobili 25 novih stabala. Uklonili smo 7 stabala, od toga su 3 bila bolesna, 4 su bila kisela stabala sa monikla. Znači, opet sugrađani posadili, nisu novi, šta su posadili, posade kiselo drvo. Šta znači kiselo drvo? Kiselo drvo je drvo koje onemogućava rast svim ostalim u svom okruženju. Po genetski modifikovano, šta? Ne, ne, ali to drvo modifikuje zemlju. Komšinski modifikovano. To drvo menja pH zemlje u kojoj se nalazi, u kojoj je posađeno, i onemogućava druga stabla da normalno rastu osim sebe, a ono raste kao korov. KMD je komšinski modifikovano drvo. Ajte ovako, sada to su ti kadrovi, ako možemo odmah da vidimo i rezultat svega toga, nedavno se ovde krenuo da se kočoperi. Ajte, možemo, ne, ajde dalje, broj 3, režio. Ovo nam je klovno svečko. Krenuo se kočeper, na tom istom mestu sada imamo ovu sliku. Imamo tačno isto mesto gde su oni radnici nalazili, gde su vadili ivičnjake. Sada imamo novu česmu kod Crvenog pevca. Ajde, petao se kočeper i to. Ceo novi gradski trg. I po onome što su sugrađani koji tu žive već decenijama rekli, konačno su se spasili od niza vozila koje su ovde bila parkirana, jer ovde je bio divlji parking improvizovani za preko 40-ak vozila. Gde pešaci nisu mogli da prođu, sada imamo nove kandelabre, imamo novu česmu sa 4 mesta točenja i imamo jednu divnu zelenu površinu za naš najmlađi. Tako je. Neko želi da se uključi, ja pretpostavljam da sad možemo jedno uključenje. Izvolite. Halo. Halo, odakle zovete? Dobar dan, ja zovem iz Beograda sa Čukaričke Pazine. Dobro, i? Htjela sam da kažem gospodinu Glavašu da ja sam u ulici Lazarevački drum, ne ja nego zgrada gde sam, i tu je jedan trafo unutar zgrade, znate. Taj trafo niti je ograđeno da se priđe, tu deca igraju fudbal, često su otvorena vrata, možete misliti visoki napon da uđe mačka, lutalica, pas, bilo šta, pa to bi otišla zgrada u vazduh nakad napravi kratak spoj. Ja ne mogu da verujem da takav jedan objekat, mislim da to ni u Bangladešu nema. Razumete, da niko ne... Bila sam u elektrodistribuciji, zvala sam komunalno, molila sve, niko živi neće da dođe da pogleda to. Bilo u elektrodistribuciji, znate. Nikoga to ne tiče, nikoga se to ne tiče. Ja ne mogu da verujem šta se događa ovde kod nas. Dajte adresu tačno, izvinite što vas prekidam. Lazarevački drum 6E. 6E. Znači, trafo unutar zgrade. Sve sam vas razumeo. Hvala puno. Hvala vam puno. Čuli smo, shvatili smo poentu. Šta kažete? Šta kažem? Kažem da će ekipa elektroizgradnje Beograd već danas doći do Lazarevačkog druma 6E. Ali kažem još jednu stvar. U objektima za trafo je odgovorna skupština stanara. Jer se na zahtev Skupštine stanara i pravi takav objekat tu zgradi. Naravno, on je tu da pomogne snabdevanje da li jedne ili više zgrada. Kada je to zasebna trafostanica koju napravi EDB snabdevanje,
onda je njihova odgovornost kada se nalazi u samom objektu, isto kao i podstanica elektrana, isto kao još neke podstanice. Naravno, uvek se dešavaju vandalski činovi, neko tu pokušava, činjenica da oni imaju ono nehigijensko naselje sa druge strane Čukaričke padine, naselje koje im pravi dosta problema i moguće je da su pokušavali da ukradu deo te primarne infrastrukture za zgradu. Tako da već će danas ekipa elektroizgradnje izaći i doći će da se jave toj skupštini stanara da su stigli i da su nešto uradili. Šta se bude dogovorili sa skupštinom stanara, ali je činjenica da taj objekat dalje mora da se čuva. Jer kao i svi elektroenergetski objekti, on je stvar za koju primarno odgovara elektrodistribucija, a sekundarno odgovaraju građani, to je mesto gdje se nalazi. Dobro, sada vidim da vjerojatno imamo neko ko čeka pored telefona, a spremili smo i taj spotić. Kako beš? Vitez Fest. Vitez Fest. E, sad da vidimo šta ćemo prvo. Ajde prvo vi, pa onda spremamo Vitez Fest i sve tako po redu. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja se javljam povodu čišćenja zgrade. Dajte nam odmah adresu. Ulica Palmira Taljatija 17. Lepo. I šta je tu? Problem je kad su objedinjavali podizvođača za čišćenje zgrada, da bude jedan podizvođač. Napravljen je vakum, nisu čistili zgradu mjesec i po dana, znači od polovina marta do i ceo april mjesec, to prošle godine. Novac je uzet, a nisu obavljali posao čišćenja zgrade. Ko je uzeo novac? Pa javno stambeno, pošto smo kod njih potpisali sa njima ugovor. A oni su uzeli pare? Tako je. I nisu ja učestili. Sam pisao dva puta, znači pismeno. Jednom su mi odgovorili, ali odgovor je bio kao zgrada se čisti. Ja nisam tražio dalje zgrada čišćenja ili ne, nego znači novac je uzet, ali nije izvršen posao u to vreme. Recite nam kako izgleda danas zgrada, opišite nam, je li prljava, čista? Pa može se reći da je solidna, nije idealno, može bolje, ali nismo ni mi, ne pridržavamo se dobro, ali solidno je. Solidno je. Hvala puno na uključenju. Zapisano kako vidim. Apsolutno. Još jednom i ja pozvati gradsko stambeno da vidimo znači, šta se desilo u tom periodu, pa na kraju krajeva da li to može nekako da se kompenzuje našim sugrađanima kroz neku drugu uslugu ili da vidimo gdje se desio problem. Činjenica je da skupština stanara mora složno da se javi ili gradskom stambenom ili nekom drugom operateru kojem će da poveri održavanje objekta. Naravno, gradsko stambeno je ono što je sigurno i ono što je u sistemu grada Beograda. Ali, znači, skupština stanara je ta koja ostvaruje, još ćemo jednom da proverimo, Palmira Toljatija 17, ja mislim da će naši sugrađani biti zadovoljni za govor. Ja s ovom olovkom kao dirigent, i sad dirigent kaže pesma. Vitez Fest. Srebrnih krila sa krstom vere Zmajevog lika. Idu, idu vitezi srebrnih krila sa krstom vere Zmajevog lika. Despotov pečat zlatim grudi ognjenog uma kraljevski red. Despotov pečat zlatim grudi ognjeno buva krajevski red. Pod vrbovim vencem sabor se sprema, vekova moćnih prisiva zvon. Vinčeve princeze, ključeve i reze, ljubav, ljubove, naš ten kraj. Od Lazareve subote do
zakone večne pronosi reč. Vetrova ruža i orlova let. Vrbovim vencem sabor se sprema, vekova moćnih priziva zvon. Prinčevi, princese, ključevi i reze, ljubavlju bude naš velik rad. Država drevna, radošu sija, viteškim srcem. Budimo ono što jesmo. Dobrodošli na Vitez Fest. E sad opet, da čujemo. Ovo je divna, divan spot, divna ja najava. Kako će to izgledati? Grad Beograd i kraljevski red vitezova. Znači, stvarno je njegovo veličanstvo prestolonaslednik, čak i učestvuje u radu kraljevskog reda vitezova. Neće Jaša ništa, nego samo u organizaciji. I patrijarh srpski je također dao blagoslov samoj organizaciji. To je jedan divan događaj, evo videli ste, znači ovo što se videlo sada, to će se videti i ponovo. Kraljevski red vitezova se uključio sa nama i u Dane Beograda, tako da je bila smena viteške straže na Kalemegdanskoj tvrđavi prethodnih dana, a subotu i nedelju se dešava veliki festival i na Gornjem gradu i na Donjem gradu tvrđave Kalemegdan, gde će biti i konjička brigada i Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo odbrane sa određenim stvarima, sa određenim postavkama i naravno Kraljevski red vitezova, gde je preko 50 vitezova i njihovih gospođa obučeno u stare srpske nošnje i dočaravaju scene iz tadašnjih života na tvrđavi Kalemegdan, kako je to nekada stvarno izgledalo. To jest, podsjećamo sve na tradiciju našeg naroda. Grad Beograd je u celosti iza ovog festivala i pozivamo naše sugrađane, jer i to je besplatno, pozivamo naše sugrađane da dođu, da se priključe i da probaju i oni kako je to biti vitez. Na kraju, kome se svidi, može i da se aktivnije uključi u sam rad kraljevskog reda vitezova. Jednostavno, to je nešto što je tradicija našeg naroda i nešto što definitivno trebaju naši sugrađani da dođu da pogledaju. Naravno, ne samo sugrađani, nego i gosti glavnog grada, jer opet podsećam, znači, ne znam kako smo to uspeli, ali dešava se. Sve više i više stranaca dolazi u grad. Grad Beograd nudi sve više događaja. I to događaja, ono što je najvažnije, besplatnih događaja. 47 koncerata besplatnih je bilo samo za Dane Beograda. Od toga cela Knez Mihajlova je bila pretvorena u koncertnu zonu u četvrtak, petak i subotu. Danas će biti i koncert na Savskoj promenadi, takođe besplatan u okviru Dana Beograda. Imali smo Beogradski maraton, imali smo Pešačku nedelju. Protutnjao je maraton kroz Beograd. Protutnjao je maraton, jedan opet od lepših događaja, to je događaja s kojim počinju svi događaji na otvorenom. Nije on samo atletski događaj, on je jedna manifestacija, jer bilo i desetak bina, opet sa besplatnim koncertima, znači gde su svi koji su došli da bodre prekače. Od Đuričića do ko zna koga, dakle, tako gledali. Idemo na vremensku prognozu, vraćamo se u studio, nastavljamo priču, vjerojatno ćemo uključiti i naše drage prijatelje iz Laste. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Vreme danas u našoj zemlji je sunčano i umereno toplo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, kasnije posle podne i uveče u skretanju na jugoistočni. Najviša temperatura od 17 do 21 stepen. U petak toplije, ali uz postepeno povećanje oblačnosti, a samo ponegde tokom večeri uz ređu pojavu slabe kiše. Najviša temperatura biće od 22 do 26 stepeni. U subotu promenljivo oblačno, krajem dana i tokom noći sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U nedelju oblačno i osetno hladnije sa kišom u istočnim i jugoistočnim predelima sa pljuskovima i grmljavinom, uz umeren do jak severozapadni vetar. Na višim planinama krajem dana kiša će preći u sneg. Najviša temperatura od 12 stepeni na severozapadu do 18 stepeni na jugoistočnim.
jugoistoku Srbije. U ponedeljak oblačno i veoma hladno sa kišom, brdsko-planinskim predelima iznad 800 metara sa susnežicom i snegom. Najviša temperatura biće od 6 stepeni u zapadnim do 14 stepeni u istočnim predelima Srbije. Nastavlja se period sa povoljnim uticajem biometeorološke situacije za većinu hronično obolelih. U jutarnjim satima cerebrovaskularnim bolesnicima savjetuje se izvesna opreznost. Optimalni termički uslovi tokom dana pogodovaće svima, ali meteoropate mogu osjetiti glavobolju u blažem obliku. Znači, lepo vreme, kad je lepo vreme, onda lepo lete i lastavice, a kad lastavice kažemo, onda mislimo na lastu. Izvolite. Dobar dan gledocima televizije Naša. Lastac svoje putnike danas prevoziti po ustaljenom redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da će u linijskom saobraćaju biti angažovano 660 vozila i obavljeno 5950 polazaka. Prema informacijama kojima raspoložen do uključenja, saobraćaj se odvija bez zastoja i neodrženih polazaka. Očekujemo taj trend da se zadrži do kraja dana. Što se tiče međunarodnog saobraćaja, danas ispraćamo autobuse ka sljedećim destinacijama: Ljubljani, Montpellier, Genovi, Dortmundu, Beč, Cirih, Split, a dočekujemo autobuse iz Ljubljane, Splita, Dortmunda, Amsterdama, Pariza i Rijeke. Prema našim informacijama, na graničnim prelazima nema gužvi, već zadržavanja. Sve dodatne informacije o polascima i dolascima autobusa, kao i cenama karata, putnici mogu dobiti tokom 24 sata na telefonske brojeve 0800 334 34 i 348 555. U ime dežurne ekipe IFO centra svim vašim gledocima želim prijatan dan, a našim putnicima srećan put i sigurnu i udobnu vožnju. Toliko. Hvala vam puno i evo uvek apelujem u ovom trenutku na ako da bi bila sigurna i udobna vožnja, to profesionalcima iz Laste ne treba mnogo savjetovati, oni znaju šta rade i kada rade i kako rade. A svi mi ostali obični smrtnici ponekada se pretarano opustimo i rezultati su ovdje, na onim crnim stranama, znate. Dobro, ne smeta da još jednom kažemo. Vežite se ljudi, upalite svetla ljudi, dajte migavac pre krivine, ne posle krivine. Pogledajte da su saputnici vezani. Prilagodite brzinu svog kretanja, svog vozila, uslovima vožnje. Znači, to je u najkraćem šta? I ostavite telefone. Ostavite telefone, ništa se neće desiti ukoliko je propao jedan status na Facebooku ili ukoliko se nije odmah odgovorilo na SMS. Ne treba, evo, pre nekoliko dana, opet nemila scena na ulicama, udarili motoristu, zašto, kuckao poruku. On, motorciklista, ne mu da veruje. Pa, dešava se, znači, budite skoncentrisani na vožnju. Ajte malo više ozbiljnosti. Počela je moto sezona, evo, gledamo i ove divne kadrove koji su bili malo preuz vremensku prognozu Sade Ciganlije. Jednostavno, sada moramo malo više pažnje da obratimo, pre svega, na bicikliste, na motoriste, i na sve učesnike, naravno, u saobraćaju. Opet i jedan apel i biciklistima i motoristima. Znači, mi vas ne možemo vidjeti ako idete cik-cak iza našeg vozila, tako da i vi vodite računa o tome kako se ponašate, a jednostavno, ukoliko smo svi zajedno, to je ono što je apelio Automoto Savez, drug na drumu, jednostavno, tada i dolazi do onih situacija gdje se izbjegnu tragedije. U ovom trenutku put nas vodi u Zemun, i ja molim režiju, naravno, na broj 9, ali ostavite nam mogućnost da pričamo. Dakle, ovo je nešto novo što do sada vidjeli niste i evo prilike da se iz ovog ugla poznamo sa našim delom Beograda koji sebe naziva Zemun, je tako? Tako je. Ej, gledajte sad ovako, ovo su divni kadrovi, sveži kadrovi. Jeste Tošin Bunar, sinagoga. Tako je. To je valjda grb Zemuna, to mora da se vidi, da se zna. E, dobro. Dakle, kad je Zeman u pitanju, upravo ovo. Dakle, izlazi na Dunav i to je jedna prelepa, ovaj, da tako kažem, prelepo šetalište pored Dunava. Zemunski kej Kula Gardoš. Potpuno sređeni delovi Zemuna. Ovo je novi kej koji je završen pre dve godine od strane našeg preduzeća i sve više labudova. Znači, bilo je jedno jato koje je, evo, iz godine u godinu dolazi i sve već krenuli su stiljivo sa desetak labudova. Sada je to već jedno jato od preko 100 primjeraka koji se zadržava mjesecima na zemunskom keju. Jedan deo Zemuna, da kažemo, koji se razvija intenzivno, deo isto u staru kapetaniju. Ostalo, znači, Zemun, pijaca zemunska se također sređuje se. To je divan deo. Sređuje se drugi deo pešačke zone.
Opet moramo jedan apel svima da uputimo, pešačka zona nije za motorni saobraćaj, nemojte stalno uništavati barijere koje postavljamo, jer verujte nešto, ne prođe ni 5-6 sati, a da barijera nije polomljena od strane nesavesnih korisnika koji žele baš svojim motornim vozilom, baš do svoje zgrade da priđu bez neke preke potrebe, iako je znači tu i garaža. Tu ako vidite, dragi sugrađani, da neko baci opušak, da neko baci papir, najlon kesu ili nešto slično, kucnite ga po leđima, zamolite ga i pitajte ga da li bi ti to uradio u svojoj dnevnoj sobi, jer ovo je sve naša, evo, jedan divan život. Bolje je što više izbjegavati kontakt, jer onda se i dešavaju one nemila scene kada dođe i do napada čak. Da ga ne kockaju po leđima. Nemojte. A šta vi predlažete, gospodine Glavaš? Tu je ova nova aplikacija. Aplikacija, jel? Tu je nova aplikacija, slikajte i ostavljena vozila, havarisana, neregistrovana, slikajte svaki otpad, pošaljite Beokomu, sa nama je komunalna policija, brzo delujemo, nemojte da dolazite u situacije gde može neko da vas povredi, evo ja sam neko ko može iz prve ruke da kaže šta se sve dešava. Kad samo upozorite nekoga da... Pa jes, brate, kad pomislim, taj što baca tako, vjerojatno je i agresivan. Ili nema određeno vaspitanje. Preprodaja, jedna preprodaja i upozoravanje nesavesnog trgovca je dovelo do toga da sam ja imao polomljenu vilicu na tri mesta i 4 izbijena zuba. Imao sam napad vatrenim oružjem, napad hladnim oružjem, napad sekirom. Sve to, od naših sugrađana? Od strane naših sugrađana koji su bili u nekom komunalnom prekršaju, a nisu želeli da postupe po tome. Naravno, tu je reagovala i policija i komunalna policija, svi smo zajedno na tim akcijama, ali jednostavno ne treba naši sugrađani da se izlažu nekim situacijama koje su potencijalno stresne ili opasne. Tu su pametni načini. Pozovite Beokom, pozovite komunalnu policiju da reagujemo svi zajednički, a bez toga da dođe do mogućnosti da vas počinilac prepozna ili nešto slično. Gospodine Glavaš, najavili ste neka događanja, rekli smo da je maraton protutnio kroz Beograd. Pa evo, sada se sprema i ovaj Vitez Fest, tako je, i šta još? Ono što je posebno, da kažemo nešto što su naši sugrađani dugo čekali, mesto koje je bilo prepoznatljivo kao mesto najinteresantnijih događaja, evo, rekao bih samo, čak jedan događaj koji se nigde u svetu nije dešavao do tada, to je bio fudbal Fićama. Stvarno? Stvarno. Mesto gde je bila korida beogradska, to mnogi ne znaju. Tašmajdan, stadion Tašmajdan. Sutra je ponovo svečano otvaranje rekonstruisanog stadiona. Još nemamo te slike, zato što će to biti sutra. Nemamo slike, sutra je otvaranje, tako da... Nemamo slike od sutra. Naravno, opet pozivamo naše sugrađane da nam se priključe u svemu tome, zato što počinje jednim rock spektaklom, znači gde će biti Van Gogh, Bora Đorđević, to je Bora Čorba. I na kraju, Beograd je bio lider po raznim događajima. U pogledu na to je i Amerika smislila neke svoje trke, a mi smo doveli u ovaj deo Evrope, to jest na Balkan, neke događaje koji se nikad nisu desili, tako da opet se nadamo takvim događajima. I sada izvolite vi, vidite, zakazali mi ova moja cijelica, ovaj moj patent mi zakazao, pa ne znam da ste zvali ili niste zvali. Valjda ćemo da sada malo prođaramo to grlo. Ajte, izvolite. Halo? A nemojte da zatajite sada, izvolite. Slušamo vas. Slušam sebe. Ništa dok ne profunkcioniše ponovo ovaj sistem, ja te palim, ti me gasiš. To ćemo malo da popravimo, ali umeđu vremenu javite se 32... blokirao mi mozak. 3, 2, 8, 5, 4, 3... Ajte, kako ide ovo? A ukoliko nisu stigli da se jave ovde u emisiju, uvek je tu 0811 0011 0113 90 007. 3, 2, 6, 5, 4, 8, 3, 2, 6. Ajde, dajte nam telefon. Vodite, zaboravio telefon. Eto, evo, telefon za uključ, baš da ide sa mano. 3, 8, 2, 6, 5, 0, 4, 8. Eto, da je ovdje događa se. 2, 6, 5, 0, 4, 8, 5. Lepo zapiši nešto, pa neće da budeš glup. E, dobro, ajte sada, javite se ako ste tu i da vas dočujem, izvolite. Ali još se niste javili nešto, možda je neko zablokirao malo, jel? Još jednom, halo? Ne, nemamo, ali imamo... E, tu ste, izvolite. Zovem iz Austrije, zovem. Iz Austrije. Kako je vreme u Austriji? Pa, onako, solidno vreme. I tako nego. Htio sam da pozdravim gospodina Glavaša. Hvala vam. I htio sam da mu postavim par pitanja. Izvolite. Gospodine Glavaš, da li je samo Beograd ili ima Beograd još neke opštine?
ima dosta opština koji nisu uopšte kako treba. Ako treba dođeš da vadiš neki papir, nešto mora da čekaš 15 dana. I da dosta ljudi nisu uključeni za svoj posao. Da li vi možete tu nešto da normirate da se malo to nešto poveća? A hteo sam i ovo da kažem još jedno. Samo jednom, iz koje opštine, o kojoj opštini pričate? O opštini Grocka. Grocka. Grocka, dobro. Ja. I ali šta po, drugo? Drugo pitanje, htio sam da postavim vama nešto. Izvolite. To redovno kažete da treba se palu svetlo na auto. Šta? Paljenje svetala. A, to da se pali svetlo da mi ja vidim kad neko telefonira, da. Ne kad neko telefonira, nego da se palu svetla auto u vožnju. Preko dana. Šta? A, za sveta na automobilu, to kažete, da, izvolite. Da se pali preko dana. Ovdje u auci, znači to nije obavezno. Dobro. Znači to ko hoće, on pali, ko neće, nije obavezno. Dobro. A kod vas je to obavezno. Jeste. I ako ne pali svetlo, plaća se kod 3000 dinara kazna. Trebalo bi da se plati kazna, da. A ja mislim da zbog toga ne bi trebalo da se plati kazna. A što mislite ko, da ne treba? Narod nema kući koliko para. Ama narod može da uključi mozak pa da upali svetlo šta ga košta. Ako ima para za kola, za benzin, za vožnju, valjda može da upali svetlo. A može da upali ako ima para za to. A da li ima narod para za život? Pa čekajte, sad ušli ste u jednu temu, izlazite u drugu temu. Pitam vas konkretno. Da li vi mislite da tama na auto su izmaglica, nije upalio svetla, kao fantom se pojavi ispred tebe, ne znači da ga samo ja neću vidjeti, možda ga ne vidi dete neko. I da bude tragično, o tome pričamo, prijatelju moji. Nešo, ja razumijem sve to, okej, da se palu svetla. Ja kažem da na kući na stani, ljudi koji žive sa 10-15.000 dinara. Dobro. Kako će onda preživiti, on nema dovoljno da preživi za 10 dana. A kako ste to povezali sa svetlima? Da kupi delove za auto, da kupi alternator, da kupi još neke stvari. Aha. Molim vas, malo razmislite. Pa pokušavam da razmislim, ne shvatam tu neku vezu koju pokušavate da izvedete, tu neku kopču, ali možda ću u narednom periodu da shvatim. Hvala vam u svakom slučaju što ste zvali. Hvala vam zaista puno. Evo, ja ću da probam da dam jedan odgovor. Znači, ali ne svetam kako kopča tu ima. Zakon je vrlo jasan. Zakon naš propisuje korišćenje svetala i kada god je vozilo u pogonu, to jest kada god radi motor. Ako gledamo nešto sa austrijskim zakonodavstvom, na primjer, ako se kod nas pređe brzina 10 ili 20%, kazna je nekoliko hiljada dinara, ekvivalent nekoliko desetina evra. Tako je. Ukoliko se u Austriji isto to desi, kazna je nekoliko stotina evra. 10 puta? Ukoliko vam u Austriji curi ulje iz kola, što naši ne kontrolišu, plati se kompletna usluga čistača. Desilo se baš meni i prijateljima kada smo išli sa Squash Savezom Srbije, jer sticam okolnosti u nekom svom bivšem životu sam se bavio squashom. I curilo je ulje iz vozila kojim smo došli iz Srbije. Nismo to ni primetili, ali drugaru kod kog smo oceli je uredno posle 2 dana stigla kazna od 400 i nešto evra. Evra. Gde su naplatili uslugu uklanjanja ulja, čišćenja i vraćanja saobraćajnice u prvobitno stanje. Jednostavno, to je po njihovom zakonu i on je to morao da plati. Što se tiče samog grada Beograda, grad Beograd i čini 17 opština, od toga znači naša komunalna preduzeća odgovaraju za 10 zelenilo, a Čistoća za 11 centralnih gradskih opština. Ostale opštine imaju svoje preduzeća i rade komunalne aktivnosti samostalno, to jest one same naplaćaju sugrađanima odnošenje smeća, komunalnog otpada i slične stvari, dok to nije centralizovano za ceo grad. Tako da nisam do kraja shvatio šta je gospodin hteo da kaže, ali znači grad Beograd i gradska uprava Beograda se bavi svim opštinama jednako. I kada god opštine ne mogu da urade nešto samostalno, tu smo da pomognemo. Ali dobar deo svojih prava sugrađeni ostvaraju pre svega preko svoje opštine. Pokušat ću da budem sada jasan, potpuno jasan, kada je ovo paljenje svetala u pitanju. Vidite,
nekoliko puta, ali zaista magla, sumra. Naš narod ne voli da, i nema običaj da pali svetla ni kada je noć, nažalost. Kada jednostavno, kao fantomi jure i ne znam čemu to služi. A kada je, evo sad recimo, izađete napolje i upalite svetla. Ne palite da biste bolje videli, nego da bi vas bolje videli. A to dovoditi u neku ravan sa socijalnim problemima, s nedostatkom para za kupovinu alternatora, već šta sam tamo čuo i tako dalje. Mislim da je to toliko, toliko mala stavka i toliko minimalna šansa postoji da se nešto pokvari zbog paljenja svetala u samom automobilu, pa onda taj socijalni slučaj koji ima automobila, nema para da prehrani decu. Mislim, malo je tanka ta priča, nekako mi ne ide jedno s drugim. Zbog toga sam pokušao da shvatim šta ste hteli vi da kažete, dragi naš prijatelju, ali ne shvatam. Mislim da je pre svega bezbednost u saobraćaju, pre svega mislim na decu, pod jedan. I poštovanje zakona. I poštovanje zakona, tako je. A ti zakoni su izmišljeni upravo da bi se ljudi priveli nekom zdravom rezonovanju kad je saobraćaj u pitanju. Dobar deo novih vozila u startu, kada se uključi samo vozilo, pali poziciona svetla i ona ostaje uključena sve vreme vožnje. To je bilo još pre 30 godina u Švedskoj. Polako, ali sigurno smo se približili našim vestima, imamo još samo par minuta, da li je ostalo još nešto što smo možda propustili, nismo najavili? Ostalo je, i to je važno, znači Pinosava i Beli potok će sutra biti bez vode, tako da još jednom apel svim našim sugrađanima koji se tu nalaze, zbog radova elektrodistribucije koji se izvode, neće im raditi crpne stanice i neće moći da koriste normalno vodu iz gradskog vodovoda, tako da spremite se na vreme, naravno bit će tu i cisterne sa vodom za piće, ali jednostavno bolje je da delujemo preventivno i bolje je kada to naši sugrađani znaju. Isto tako, nemojte se iznenaditi kada po gradskim kejevima i slično prođe neko vozilo koje dimi, koje izbacuje neki dim. Taj dim je potpuno bezopasan, ali to je znači u toku je akcija suzbijanja larvi komaraca. Naravno, ono što je uvek važno, pozivamo sugrađane da nam se jave, jer i dalje je akcija prolično uređenje grada Beograda, akcija uklanjanja divljih vozila i ono što je najvažnije, akcija krpljenja udarnih rupa. Tako da javite se, tu smo, skinite aplikaciju, pomozite nam da brže stiže informacija do nas. I čuvajte se komarica. Komarci ne ujedaju. Ove druge su opasnice. Sišu krv. Prenose bolesti. Svrbi ako ništa drugo. Tačno. Hvala puno. Hvala vama. Malo se šalimo. I veliki pozdrav svim gledalcima. Pa eto, apropo ovih, ali to valjda će sad te gradske službe se uraditi što treba da bi se suzbila taj najezd da te pošasti koje se zovu komarci. Činjenica je da je bio visok vodostaj. Samim tim su se larve podigle više i sad kako se voda povlači, kreću. Vesti.